dobrodošli u naš miši mastoviti svijet. Boga moj, a što ćeš samo raditi? Ajoj, slušaj, ovako, igrat ćemo celovite, kladit ćemo milisni žuti sir, zaprkavat ćemo mačke i uživat ćemo u onome što jesmo. Mišiću. Kako sam sretan. I ja sam ti bio na jednoj plesnoj školi, tamo ti se sve lijepo nauči valcer. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 1, 2, ča, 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 1, 2, ča, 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 sama ruba, ča, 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 vidi, šponac. Opet mi izlačeno, pardon. Vi ne čujete dobro! Ne moraš se meni derat na uho, on ne čuje dobro. Vi ne čujete dobro. Ne čujem ja dobro, a ti moram priznat da je stvarno čujem sve što poželim čuti. Lukavo, pametno, naravno, pravi magarac, svačka. Pravi vrdujac! Iskopaj